Dana, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Ovog jutra razgovaramo sa gradskim menadžerom za energetsku efikasnost Bojanom Ivkovićem. Naime, kada govorimo o energetskoj efikasnosti u gradu Pirotu, iz budžeta je izdvojeno oko 14,5 miliona, nisu utrošena sva sredstva. Grad Pirot je finansirao izradu projektne dokumentacije za stambene zajednice, ali i samo uređenje fasada. Više o ovoj temi upravo sa Bojanom Ivkovićem. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro. Evo da čujemo, mi se nalazimo u Srpskih vladara broj 3. Ovde su radovi, reklo bi se, pri kraju. Zaista su izvođači radova dobro uradili ovaj posao. Slična situacija je u Takovskoj 18. Kako ste vi zadovoljni, kako napreduju radovi? U ovom trenutku, što se tiče dinamike sprovođenja radova po osnovu konkursa koje je sprovela gradska uprava, bila su aktuelna dva objekta gde se krenulo sa radovima. Objekat u Takovskoj je završen otprilike nekih 99%, da ne kažemo 100%, kvalitet radova je zadovoljavajući, uslugu koju je pružio izvođač je u okviru zakonskih normativa, tako da tu postoji samo još par stvari oko papirologije koje treba da se završe da bi se ceo objekat primio. Objekat ispred koga se nalazimo u ulici Srpskih vladara broj 3 sa dinamikom je negde oko 80%, što će reći da su projekcije da će za nekih 10-15 dana i ovde biti radovi pri kraju. Ono što, da kažemo, nije lepa vest jeste da radovi u Dragoševoj ulici na sanaciji fasada, gde su i 7 ulaza, ne idu planiranom dinamikom. Da, i činjenica da objekat u Dragoševu koji je finansiran, radovi na tom objektu su finansirani po osnovu konkursa iz 2019. godine, nije završen u skladu sa odredbama ugovora, tako da su nadležni organi grada i komisije koja je sprovela konkurs pokrenule određene aktivnosti kako bi došlo do raskida ugovora i do raščišćavanja cele situacije. Često se u našem gradu, naročito u poslednje vreme, govori o tom energetskom fondu, na koji način će on funkcionisati i dokle se stiglo sa njegovom izradom, na koji način će se puniti taj budžetski fond? Grad Pirot je 2017. osnovao svoj budžetski fond za energetsku efikasnost sa idejom da kroz taj fond idu maltene sve aktivnosti vezane za energetsku efikasnost. Mi smo 2017. osnovali, 2018. smo imali prve aktivnosti kroz fond, to su aktivnosti sufinansiranje izrade projektne dokumentacije, elaborata energetske efikasnosti i sufinansiranje ugradnja mernih uređaja u sistemima daljinskog grejanja. To su jedine aktivnosti koje su sprovođene kroz taj fond. U ovom trenutku svedoci smo da je pre par prošlog meseca izvršena promjena zakonske regulative, usvojene su izmene i dopune zakona o energetici, usvojen je novi zakon o energetskoj efikasnosti i racionalnom korišćenju energije i nov zakon o obnovljivim izvorima energije. U skladu s tom novom zakonskom regulativom, stav ministarstva jeste da se krenu u realizaciju daljih i širih aktivnosti u pogledu sufinansiranja mera energetske efikasnosti, gde će krajnji korisnici biti, pored stambenih zajednica, znači ljudi koji žive u stambenim zgradama, i korisnici, to je vlasnici porodičnih stambenih objekata. Kako je interesovanje do sada? Verujemo da je većina Piroćanaca do sada i pitalo, bar jesu nas iz medija, kada će se krenuti sa tim i šta konkretno to podrazumeva? Na koji način će se rangirati oni koji mogu da uđu u ovaj projekat? Znamo da su ovde, kada su stambene zajednice u pitanju, bila neka 4, da kažemo, kriterijuma. Šta će biti sa porodičnim kućama Piroćanaca? U ovom trenutku ceo taj postupak je u jednoj fazi kada grad Pirot konkuriše kod Ministarstva energetike da bi se na ona sredstva koje smo mi izdvojili u budžetu, znači za ovu namenu to su 5 miliona, dobili još 5 miliona. Znači u toku je taj konkurs koji sprovodi Ministarstvo energetike, paralelno s tim radi se cela normativa, spremaju se nacrti konkursa. Ceo koncept je da nakon odobravanja ovih sredstava se raspiše pre svega javni poziv za
potencijalne dobavljače, trgovce i firme koje će izvoditi određene aktivnosti, a nakon toga, nakon formiranja te liste, da se raspiše konkurs za građane, potencijalne korisnike, gde će oni podnositi svoje prijave uz uslov da taj partner njihov na tim radovima bude neka od tih firmi sa tih lista. Znači, u ovom trenutku mi intenzivno radimo na izradi konkursne dokumentacije svih narednih koraka, a očekujemo rezultate konkursa ministarstva do kraja meseca. Na osnovu toga ćemo znati da li ostajemo pri tim 5 miliona koje mi imamo ili će to biti 10 miliona. Dinamika koju u ovom trenutku možemo, znači, da projektujemo jeste da taj negde u drugoj polovini juna bude raspisan taj javni poziv za privredne subjekte, a negde možda u drugoj polovini jula ili možda ranije ili kasnije javni poziv za građane. Ono što je izvesno i što interesuje građane da smo mi već usvojili 4 mere za ovu godinu koje će biti sufinansiranje, predmet sufinansiranja. Jedna je mera zamena transparentnih elemenata termičkog odmotača, to jest stolarije i spoljne stolarije. Druga mera jeste sufinansiranje mera izolacije termičkog omotača, znači zidova. Treća mera jeste sufinansiranje kupovine kotlova na pelet za centralno grejanje. I četvrta mera koja je predviđena jeste sufinansiranje kupovine i instaliranje solarnih kolektora. Da li znači da će se ovi radovi koji se sada izvode i u ovoj ulici i što se tiče samih uređenja fasada zgrada finansirati upravo iz ovog fonda i da li će grad Pirot nastaviti da zapravo raspisuje ovakve konkurse? Naša ideja, opet se vraćam 2017. kada smo osnovali taj budžetski fond, da sve aktivnosti idu kroz budžetski fond. Iz nekih razloga morali smo da ove radove prema stambenim zajednicama naslanjamo na zakon o stanovanju. U ovom trenutku su se stekli svi zakonski preduslovi da sve aktivnosti budu objedinjene kroz budžetski fond, pa i aktivnosti prema stambenim zajednicama, poput ovih izolacija, sufinansiranje radova na izolaciji. Znači, naša ideja je da ove godine formiramo tu osnovu, znači zakonsku, da usvojimo proceduru, da sprovedemo taj javni poziv prema građanima, a da sve buduće aktivnosti grada Pirota u pogledu sufinansiranja mere energetske efikasnosti prema svim, znači, građanima i vlasnicima porodičnih stambenih objekata i kolektivnih stambenih objekata budu kroz budžetski fond. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Nema da ćemo. Poštovani gledalci, čuli ste šta je gradski menadžer za energetsku efikasnost Gradske uprave Pirot rekao upravo o ovoj temi. Napominjemo još jednom, veoma važna saradnja grada Pirota sa nadležnim ministarstvima, što se pokazuje kao dobro za sve građane Pirota. Studio.